Filip car i Aleksandra svađali su se u spavaćoj sobi, tokom reklama. Ti si lažov, sve što kažeš lažeš, rekla je Aleks. Neću da budem sa tobom, ja sam se jutros prvi put uplašio od tebe. Maja se skamenila, govorio je car. Ja sam se tresla kad sam legla, dodala je Nikolićeva. Plaćali su te za k, to ceo grad zna, govorio je Filip. Neke druge tvoje bivše su plaćali, neke tvoje bliske osobe. Iz moje porodice, pitao je car, pa pljunuo Aleks. Nisam ti spomenula mamu i sestru, dodala je Nikolićeva. Samo ih još jedno spomeni, rekao je Filip care. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.